Sigurno su tvoji crteži, tvoji murali izazivali različite reakcije u različitim državama kako si gde crtao, znači kao što smo rekli, znači tu su veliki kontrasti, dakle, pretpostavljam da nisu iste reakcije ljudi u Indiji, u Norveškoj, u Brazilu, u Gruziji, sad, hoću da malo o tome popričam, o tim tvojim iskustvima, za početak, ajde oko tih nekih reakcija, kako generalno ljudi u različitim sredinama, u različitim državama reaguju na tvoje dela? Pa, evo sad, ovo je možda i malo bajata priča, pošto sam u Brazilu bio 2013. godine, što mu dođe pre 7 godina, ali ono što je definitivno ostavilo utisak na mene je to da ljudi grafite i street art kulturu generalno doživljavaju kao neki vrhunac umetnosti. I kada te vide na ulici da crtaš, ako imaš boje, ako nije ispisivanje samo slova, to je za njih ono jednostavno nešto što ih inspiriše i motiviše i pravi im život lepšim, tako da su reakcije totalno pozitivne, znači nisam imao ni jednu negativnu reakciju u Brazilu, svi su bili oduševljeni, prolaznici, čak su nam ljudi davali i lovu i to davanje pare umetnicima mi se zapravo samo još jednom desilo. Znači, u Brazilu smo to, uglavnom neka sitna lova i znaš, zanimljivo je ono, neko ti tutne da imaš za šta god. Da, da. Kao, nemojte, ma, mora, ti mi praviš kraj da mi je lepši. Pored Brazila mi se desilo još samo u Rijeci. Aha! Jedan gospodin mi je viknuo kao, ej, ti! Znači, ja gledam sa one mašine, pošto sam bio, na primjer, na 15 metara visine, gledam, kaže, a on ovako maše s 50 eura i kaže, stavit ću ti ovde u ogradu, valjda niko neće ti uzme. Da. Tako da on to zadenuo i to je ono nešto što pamtim da je nekako, vidiš da je neko prepoznao, ali da nije samo prepoznao, i on već je želeo da doprinese i ne znam, bilo je simpatično. Na, niko još nije ni uzeo tih 50 eur. Mislim, ja sam ih uzeo na kraju, nisu nestali. A kaži mi, gde si najviše proveo vremena? Sad znam iz privatnih razgovora s tobom da si u Indiji bio dosta dugo. Je li Indija nešto, mesto gde si najduže proveo tih, u onda kažem, udaljenih destinacija? Pa da, u Indiji sam bio do sada 8 puta. Čoče. Znači, imam 8 vize u pasošu. Prvi put 5,5 meseci, a onda svaki sledeći put pomalo kraće. Aj, priče malo u Indiji. I Indija je isto zanimljiva što se tiče reakcija ljudi, posebno, tu je u stvari zanimljivo to što sam ja, kada sam prvi put došao, street art u Indiji skoro da nije postojao. Postoji jedan stranac, Jonas Bond, koji inače u Beogradu crtao 2014. Znači, Jonas je bio pionir grafiti scene u Indiji neke 2010. 11. godine. A ja sam se pojavio krajem 2011. igrom spletnih okolnosti, igrom slučaja. Da. Sam upoznao njega i upoznao sam nekoliko lokalnih crtača koji su kasnije napravili ogromnu organizaciju koja danas oslikava hiljade i hiljade kvadrata širom Indije. Tako da je taj kontrast od prvog nekog mog odlaska u Indiju, gde ništa nije postojalo, do poslednjeg gde je već pola gradova bilo ofarbano, jako interesantan jer se u jako kratkom vremenskom periodu evoluirao. Šta je ono čega se sećam iz te prve posete? Pa, reakcija prolaznika definitivno, gde ljudi uopšte nisu znali šta ja radim. Zašto ti sad crtaš portret nekog psa? Mislim, ko je tebi platio za to, ko te finansira, znaš, zašto ti ulažeš svoje vreme i energiju da bi ulepšao neki zid? Pa kao, ne znam, zato što sam umetnik. Pa dobro, ali ko ti plaća? Pa niko mi ne plaća. Pa ko ti je kupio boje? Pa sam kupio boje. Pa kao, meni to uopšte nije, znaš, njima nije bilo jasno. A čekaj se, stvarno, ajde da razjasnim, mislim, bio si, kažeš, 8 puta u Indiji. Da. Kakvi su tvoji odnosi bili tamo što se tiče tih zahteva za crtanje? Znači, za koga si ti crtao, po čijem nalogu, ko stoji za tebe? Mislim, znaš, čisto ajde to da približimo. Da. Šta je bilo rekreativno, hobi, ono, tvoje neko pasionirano? Pa evo, u Indiju sam prvi put odišao na studentsku praksu. I to je trajalo 3 meseca, plus 2 meseca, ili 2,5,
putovanja nakon toga. Tokom tog perioda sam uspio da uspostavim neke kontakte na onako ličnu inicijativu, to je kontaktiranje različitih muzičkih festivala koji su imali i program crtački. Sam uspio nekako da se povežem sa lokalcima i jedna od stvari koje sam tada radio, sad i dalje to radim, fotografisao sam ljude kako bih imao portrete u svojoj arhivi za neko eventualno buduće crtanje. Znači, tih prvih 5 meseci sam ili crtao samo inicijativno, kupim farbe, nađem zid, pitam za dozvolu i nacrtam nešto, ili sam crtao u okviru tih festivala za koje sam se prijavljivao. To je, ja mislim, jedini put da sam se ja negde prijavljivao za festivale, ja to ne praktikujem inače, ali ja tu u Indiji jednostavno nisam video drugi način da se povežem sa lokalnom scenom. Sa toga. E, onda je spletom srećnih okolnosti, 2013. sam iskoristio jednu od fotografija koju sam napravio. Nacrtao sam portret mog prijatelja Hanifa na zidu u Beogradu kod hipodroma. Hanif je taj zid video i nekoliko nedelja potom sam dobio poziv da učestvujem u prvom velikom street art festivalu ikad organizovanom u Indiji. Tako da sam 2014. Došao na mesec dana u New Delhi i u okviru festivala sam dobio priliku da oslikam 2 murala, 2 automobila, 3 manja zida, tako da onako dosta produktivno, ono 5-6-7 radova za mesec dana. Nakon toga sam, naredni put kad sam išao u Indiju, sam se javio. Oni su, znači, nastavili da organizuju festival svake godine. Ja sam 2016. ponovo išao. Oni su me ponovo kontaktirali kad su čuli da dolazim i pitali me da li bi volao da učestvujem na nekom festivalu koji su organizovali. I onda se reč pronela. Da. I jednostavno su krenuli da me zovu što za festivale, što za neke ono, projekte, da su bili komercijalni ili nekomercijalni, ali svega je tu bilo. Čisto da slušalcima bude jasno, ti si ono full time umetnik, znači ti nemaš nijedan drugi posao sa strane. Ja nemam nijedan dan radni u struci. U radnoj knjižici piše samo street art. Arhitekta zero. E, ajde kad smo već kod tog poslovnog aspekta, čisto malo i to ovako ukratko, da li si uočio neke razlike između svih tih država i svih tih ljudi koje si susretao na različitim kontinentima, u tom poslovnom smislu, bi moglo da izvojiš neke kulturološke razlike, neke društveno-poslovne razlike? Pa ja bih mogao ovako to da kažem. Imate 2 vrste projekata, to je onako, ajde, 3 u stvari. Prva je projekti koji se organizuju na entuzijazam organizatora, to su uglavnom nevladine organizacije, entuzijasti, različiti ljudi koji žele da doprinesu ulepšanju svog prostora, i to je nešto što i kod nas možemo da vidimo. Druga vrsta bi bili komercijalni projekti, znači imamo ili nekoga ko pravi, ima biznis pa mu treba neko da mu dekoriše da bi napravio što atraktivnijim svoju kako se to zove, objekat, posao. Znači, to je druga opcija. I treća varijanta su projekti koji su u stvari inicirani od strane institucija, to jest pre svega gradova i opština. Kod nas, ja znam da su neki gradovi po Srbiji podržavali, Novi Sad, Čačak, Užice, mislim da su oni podržavali. Beograd možda jeste nekada davno, 2008. ili 2010. Naprimjer, bila je ona beogradizacija Beograda, što je projekat koji je delom bio finansiran, međutim, u poslednje vreme mi nemamo tu taj vid podrške, što je meni žao, jer u stvari dosta projekata na kojima sam ja bio u prethodno vreme zapravo podržano od strane gradova. Znači, sami gradovi su prepoznali potencijal i rešili da jednostavno učestvuju u tome. Tako da, eto, to su te 3 neke vrste. Znači, entuzijazam, institucije ili komercijalni klijenti.